Stomilikrát kde moje hlava nestala. Nerozumím, našel jsem lidi, kteří rádi najmou stvary. Zavisíte na superkry, vidíte jednu do kroftu. Pazíte, že tohle člověku rádi stavím ruky, omako. Nikako šále nie na meštrika, oboje stvar do lidi. Niký medzi oniček, ani šta nerozumím. Svi su se zbudili okolo i gledaju kao čekaj, šta se dešava. To je skoro 3 miliona lajkova na TikToku. Jer ovo nema pojem te, znači šta se desilo. Ako nemate naučare za primanje, pogledajte što možete uraditi. Čovjek je pronašao glitch u starom životu, stavite ovako prste. Kao neke naučare i kada se spustite ljudi, sve možete da vidite ovde. Morate samo malo vode prvo da pustite ovako ustima i to je to, imate bukvalno rupu koja radi kao da ste stavili ove naučare za vodu. Što ovo nisam znao kad sam svaki dan išao na bazen ove godine. Sada je leto već prošlo i ne mogu da idem više na bazen, tako da ovo ću probati tek sledeće godine. Normalno ili samo otvore kišobran, ali ovaj lik baci i onda mu se bukvalno vrati u šaku. Okej, šta se desilo? Ako bi to video negde napolju, eksplodirao bi mi mozak, ne razumem, znači šta? Treći je još najbolji, bukvalno radio backflip i bam! Ne razumem kako ti ljudi to rade. Ali ovo mi tek ništa nije jasno, vidite koliko je mala čašica, tačno je vidite ovde i vidite pored koliko je ovo veće od nje. Ali netačno, bukvalno su iste, pogledajte. Ja ću poludeti ljudi, stvarno ne razumem šta i kako. Ovaj čovjek ili mađioničar, ili moj mozak nešto ne radi, pa kao ne razumem, znači stvarno mi ništa nije jasno. Evo ga ovaj sa glavom, iskreno creepy mi je da gledam ovo i ne znam kako se to dešava. Jasno je da mu se glava okreće u krug jer ovaj lik pomera nešto gore, vidite. Kada on skine, to je stvarno tako. Ja znam da je ovo trik i da sigurno njemu glava ne ide ovako u krug. Ne bi više bio živ, ali samo me zanima kako. Na kraju izgleda kao da ga boli, lik je jedno skinuo to. Ovaj čovjek je držao peškir zato što je znao šta stiže. Svi su mu gurnali glavu, a pazite šta, ništa se nije desilo. Pre toga je samo ubacio peškir između koji niko nije skontao. Sljedeći put kada duvate sveće ste samo podesite peškir ljudi, jer uvijek imate tu osobu koja će vam staviti glavu u tortu. Ovaj čovjek može da pomera brkove i jako je smešno, izgleda kao neka ptica. Ja ne razumem. Prvi put vidim da ovo neko može da radi. E, vidiš što je pokazao na kraju like? Zato što vidite svi like, jer ako to ne uradite, ja ću biti tužan i ovaj čovek. Vidite da je pokazao like. Ovo nije čovek ljudi, u pitanju je majmun. Kako može da vozi ovaj kvad? Meni stvarno nije jasno, ali previše je luda. Vozi priče od svake osobe na svetu. O, je li on to na kraju ispao? Oh my god, mislim da jeste. Majmuni postaju previše pametni, ovo nije fair. Ako nauče da voze auto, onda smo gotovi, ja neću smeti više nikad da pređem ulicu. Jer pogledajte koliko čovek ludo vozi. Ovo je najluđa možda ikad. Nisam video nikog da ovako vozi kvada. Svi se mislite kao, okej, on će da vozi skate. Naravno, to sam i ja mislio, ali odjednom, kada je skočio dole, kada se spustio dole i kada je trebao da siđe, samo je poleteo! Šta? Ne samo jako je zanima kako. Ili se držao za nešto gore, ili mu je Pogsa nema pružio ruku da ne padne kao, e, evo, pomoći ću ti. Svi jedemo Oreo keks, ali ovaj čovjek nije normalan. Znači, on jednostavno treba da dune, kao što vidite ovdje, i poveća se, ste vidjeli ovo. A samo pogledajte malo pažljivije, vidjet ćete da se tačno podiže. I to nema šanse da je bilo kako uradio. Ne postoji nikakav trik da vi to uradite, ili ja, bukvalno je nemoguće. Ako uspijete to i snimite, imat ćete 3 miliona lajkova na TikToku, ja se nešto ne pogledajte. Samo me jako zanima kako je to uradio, šta je tu između bilo šta. Ne, nikad neću znati. Sad ćete reći kao pa svi mogu da rade ovo svojim prstima. Ljudi, molim vas, sačekajte sekund jer ovaj čovek ima ovu moć. Šta? Znači, ovo izgleda jako čudno. Inače radi uz beat. Ali ne sad da pustim tu muziku jer će dobiti copyright. Tako da ima smisla, znači sve ima smisla što radi. Čak i ovo ovdje izgleda kao da ih lomi. A, kako je čudno. 9 sekundi 91 stotinka, vidite gore da je cilj. Bukvalno niko ne može da zaustavi u istom tom momentu jer je nemoguće logično. Kao što vidite sada tajmer ide i vi treba da ga zaustavite u tačno tom momentu. Pogledajte čoveka sad. Mnogo bi uspio. Ne, ja ne mogu da verujem. I, znači, 91. Kako? Znate da je ovo bukvalno nemoguće, lik je to pokušavao sigurno 70.000 puta. Ako pravite ove balone od sapuna, pazite šta, čovjek može da uzme i da ga uhvati u šaku, znam da nema smisla. Ali ako se to desi vama na ulici, nemojte da se iznenadite, sada znate da to neko može da uradi. To je 100% neki kliker koji samo liči, sigurno. On čak može i da menja boju balonima, pazite ovo sad, znači samo ga uhvati ovako u svoju šaku, ništa više, bam, klikte ovako i to je to. Znači stvarno ne razumem, vi tražite koju god želite boju i to se desi. Taj lik će mi eksplodirati mozak zato što već jeste. Sve što on radi mi ništa nije jasno. Ovom čovjeku je hobi da pogađa telefon i pazite šta, uspemo bukvalno svaki put i to mora da se desi tačno u sred kamere. Kako čoveče? Aj pogledajte koliko je daleko i on je uspio da kao što vidite ubaci tačno pored. Ali ovaj prvi sa čepom mi je najneverovatniji. Noko bi odvrnuo čep i tačno u telefon. Golf i mogu da razumem zato što kontroliše svojim rukama, ali čekaj, kako kontroliše gde će čep da ode, to mi nije jasno. Pokrenite telefon i ako mi subscribe dugme crvene boje, izuništavate ga svi i postavite DROG fema. Ako to još niste uradili, ja ne znam što čekate. Čak i ako mislite da ste već subscribe-ovani, proverite obavezno, možete crvene boje. Lik je naučio na pamet ceo ovaj video, tako da kao što vidite, sprela se kako ih on gura. Inače nešto na podu, tako da se svaki mogući model oklizne baš na to mesto, tako da je lik naučio tačno to. Okej, okay, ovo mi je presmešno. Njega ste sigurno videli jer je previše popularan, a ovaj video mi je bukvalno najsmešniji jer je toliko perfektno, pogotovo kad gurne ovako. Ceo njegov profil je samo to, pogledajte, molim vas. Ovo izgleda kao obična tetovaža, ali ako tom čoveku trećete tetovažu, on pravi film sa tim i svakom čoveku kome radi napravi posebnu pozu. Ja ne mogu da verujem i pazite šta, ovdje se ne završava, čak i ima deo gdje kao skida odeću.
postaje skeleton. Znači ja ne mogu. Svi ovi ljudi imaju bukvalno preko 100. Svi su povezani tetovažom i kada ih pustite sve tako da se pomeraju, izgleda kao crtač. Znači meni je eksplodirao mozak kad sam to video. U pitanju je 76 tetovaža. Tako da je bukvalno povezao 76 ljudi na ovaj način. Jako čudno, jako cool, ne verujem. Ako pogledate, on ima gubicu na ova dva prsta, ali pogledajte sada trik. On može da povuče i da padne dole. Ja ovo ne kontam, on je čak pokazao. Ali znate šta? Nije mi ni sad jasno. Treba kao da stavite vaš prst ovako između i ovde i kada pustite, naravno će samo da skoči. Ovo ne radi sigurno, znači nemoguće. Eto, uzmite gumicu i probajte to. Nema šanse da radi. Kako? Bukvalno se teleportuje samo. Nije mi bilo jasno ovde, a nije mi jasno ni tutorial. Ali nisam jedini i ovaj čovjek kaže da mu ništa nije jasno. Kad vi želite nešto da dohvatite, logično morate da ispružite ruku i da dohvatite to. Ali ovaj ludi mađioničar može to da uhvati ovako. Znači, aj samo mi recite, molim vas, na koji način? Ja ću da poludim. Čovjek koji je sedeo sa njim je poludeo, ništa mu nije jasno, pobegao je. Ako jedete čips i kad vam on dođe iza, molim vas, samo se pazite, nemojte da se uplašite, jer on može to da uradi. Pogledajte facu od lika, ja da sam isto umro. Ništa mi ne bi bilo jasno. Najsvešnije što je on uzeo čips i hteo da baci dole da vidi hoće da poleti i nije poletelo, logično. Ako radite u kafiću ili bilo gde i kad tražite tom liku da plati, pazite, ovo može da se desi. Svi se šokiraju. Čovjek je više da on nije sa planete zemlje, tako da je pobegao i rekao je, beži od mene, beži, beži. Koliko vas može u mesto da uredi flip, ali pazite šta, ovaj čovjek to radi, bam, sa skateom i to unazad. Okej, okay, ovo definitivno nije skate, to je trotinet, samo što nije jedini. Još i njegov drug, pogledajte ovo sad, bam, skok, okej, okay, nema šanse. Još jedan, ne me zezaš, pa kako to radite? Ja to ne mogu ni nogama da uredim, a ne sa trotinetom ovako, ništa mi nije jasno. Ako ikada šetate i treba da vežete vaše pertlu, i ako vam to čak i neko kaže, pogledajte samo što ovaj čovjek uradi. Jednostavno, on se uzme i malo promeša ovako nogu, levo desno, napred nazad i bam! Svi se šokiraju kada to vide. Ali ne znam samo kako. Čovjek se izuo i rekao mu je, ajde i meni veži tako jer mu nije bilo jasno. Jedino moje objašnjenje jeste da je pustio snimak unazad, ali čak i da je to uradio. Ajde vi vežite vaše perte i pokušajte ovako da pomerate da se samo odveže. Bukvalno nemoguće. Ni u napred ni u nazad je nemoguće, tako da nema smisla. Zato i jeste dobio 2 miliona lajkova jer niko ne razume ovo, nikom nije jasno. Posle ovog snimka će da vas zaboli mozak jer nema smisla. Okej, ovo je tako čudno, ali toliko satisfying da sam ja ovo gledao bukvalno pola sata. Ja se ne šalim. Taj snimak sam video jutros kad se probudio i bukvalno sam ovako sedeo minimalno 2 minuta i gledao. Jer je toliko satisfying, ide ovako gore dole, gore dole. Znači, a kako je dobro. Čovjek može svojim mačem da generiše, pogledajte sada šta. Bam! I ovo inače nije fake, čisto znate. Napravili su izom na prave munje i ovdje u ovom krugu kao što vidite možda ih pomera levo desno. Ja ne znam da li smeo to, bukvalno nema šanse. Aj samo zamislite vas da sedite tu i da ovako gađate munjama kao da je sve normalno. Nema teorije. Čak i da mi kažeš da ne mogu umreti, nema ni jedan razlog da bi to pokušao, bukvalno bi umro od straha. Na koji način lik samo ne pada odjednom, to mi samo nije jasno. Kao što vidite stoji u nekom krugu, ali se pomera. Po mojoj logici bi trebao samo da padne na pod. Ne bi trebao ovako da ide u krug, zato ne razumem. To je njegov trening zato što radi u cirkusu. I tamo mora da radi baš ovo, da se okreće u tom čudnom krugu. Jedan aplauz za sve ljude iz ovog videa, zato što ništa mi nije jasno. Moj mozak je izašao i odletao iz moje glave. Jeste spremni da vidite najbolji šut na celom svetu? Kao što vidite, kao nije šutao prvo i onda je bam ovako udario. Znači ja ne mogu. Golman je vjerojatno mislio kao odići sigurno levo, ali se ništa nije desilo. Vjerojatno se osjećao kao najgori igrač na celom svetu posle. Kome treba lopta ako imate flašu? I to je ono radio bottle flip i bam, preskočio na ovaj način. Ja ne znam kako to uspeva. Više na kraju uhvati rukom. Realno aplauz za ovo. Vi ćete sad reći kao, a to izgleda lako. Evo probajte, bukvalno probajte, to nema šanse da uspete. Ja udarite bottle flip na vašoj nozi. Ili još luđe da se popnete uz ove merdevine, ali ne samo da se popnete jer nigde nisu naslonjene. Kako uopšte balansiraš ovo? On može da uradi okret. Okej, okej, okay, ovo stvarno nema smisla. Znači šta čovjek radi? Čekaj na kraju dok se popeo skroz gore, uspeo da uradi backflip i da ih ovako podigne. Znate li vide, ovo nemoguće. Merdevine moraju da se naslone negde kako bi se popeo. Šta radi on? Tu pored ima neki nevidljivi zid koji mi ne vidimo. Gledajte pažljivo ovu flašicu, znači sad je trenutno odvorena, ali čovjek je uradio ovako nešto, bam, okrenuo na opačke i sad ništa ne izlazi. Samo mi recite kako, čak je uzeo čačkicu iz usta ovog lika i pazite šta, sad bi trebalo da pukne ako je stavio nešto, ne, samo je prošlo, okej, okay, kako? Ovo lik je došao ispod kao da vidi, ali onda je stisnuo hrabrno. Ovako i mađioničari su užasni, ja bi isto poludeo. Vi se iznervirate kako to radi i onda vas još ispoliva, pa ja bi poludeo. A napolju su, ne može da se presvuče, ovo sam vidio milion puta, ali u pitanju je najperfektniji krug koji sam ikad video u životu. Pogledajte ovo, izgleda bukvalno kao neki običan točak od auta ili tako nešto, toliko su clean. Oni ako bi išli ovako do škole, stigli bi bukvalno za 5 minuta, niste li svesni koliko je ovo zapravo jako brzo, previše se brzo kreću, ali okej, okay, na kraju su pali skoro, oh my god. Lik izgleda kao da će padne dole, oh my god. Ovi čovjek mu je hteo pomoći kao što vidite rukom, oh!
Ovo je green screen. Znači, bukvalno sam imao neki onako mali procenat mene koji je rekao da je green screen. Jer se kamera pomera, a pozadina stoji u mestu, vidite. Odmah mi je bilo jasno da je zapravo green screen iza. Ovo je trik koji bukvalno svi možete raditi zato što je jako prelak. Skinete aplikaciju koja se zove dugme, a iza već imate mleko i pasti šta. Treba samo da kliknete dole, da izgleda kao da se napunilo i onda kada sipate, bukvalno izgleda kao da sipate ovo. Možete probati sa drugarima ili porodicom. Svi će da pomeraju i svima će eksplodirati mozak kao čekaj, kako sipaš iz telefona? Kliknite dole da postanete deo Rockfama, najjače borilice na YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video, tako da vidimo svi na tom gore videu. Ćao!